tačno. Ko je taj, ko? Javite moment. Kuda je stresno, kuda? Izvoli, sestro slatka. Žika Pavlović. Srce puca za nekim grubim. Kako se uzme? Ja sam fizioterapeut. Ma ja nisam Žika Pavlović. Ali ja imam nalog. Ne preskako i na guske. Ama to je greška, be, povrati me. To je neka greška. Čurke, čim je bilo, neke šanse. Joj! Čuti be! Toliko za danas, sutra u isto vreme. Nemo pobrati neko bogate, molim. Sad mi je sve u redu. Kako vi kažete, gospođo, doviđenje.